Aj malo pazite samo, krenit ćemo sada, autobus je stigao, ko je došao, došao je 8 sati, idemo do Tresetišta, vraćamo se nazad, ko će da skratim, imat će tu jedan deo gdje možda skrati, ko neće, nastavljamo do Strelišta i vraćamo se nazad, to je neki 15 km. Aj možemo da krenemo polako. Rekao, kome je dosta šetnje, može da produži ovim putem i da se vrati nazad. Ako neće, nek ide za mnom, tu ima još ovoliko otprilike, koliko smo sada. Poslužilo nas vrijeme, divan vazduh, dosta ljudi. Da tako čujem. Je, Pero. Morao sam biti dobar cijele nedlje, da bi bio ovakav dan. Pa ništa, ja došao tu na Veliki Radanovac. Tamo smo se okupili, oko 8 sati smo krenuli putem Tresetišta. Na Tresetište napravili pauzu, idemo do Strelišta, jedan krug napravimo i vraćamo se nazad. I tako ja se zadovoljim, dobro. Kako je sinoć padala kiša, mislio sam da neće biti puno, ali dosta nas se skupilo. Idemo dalje. Imam zato što... Kao šuma miriše, da, da, vidi onu i lišće. Oh je! Ali trčeći.
E, iskusan sam, iskusan sam. Ovo je ovo na kolenima žestimo. Prosto me verovatno, ali istinito. Jeste, jeste. Evo nama sunca i sunca nas vam gledalo. Ko je bio dobar, ko je bio dobar? Je. Da, Ok, nisam pala. To je sve od jezera Stevinog.